Kako možete znati da je neko stručan ili ne? Kao neka dva jastuka. Napismeno, tamanica. Što se tiče cene, zašto sam se ja odlučila da radim hyaluron? Pucam od samopouzdanja. To boli. Zdravo svima ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Zašto sam ovaj video nazvala vlog, a po naslovu možete da naslutite da je ipak tematski video? Zato što vas danas vodim sa sobom u jednu kliniku u Beogradu, tačnije vodim vas kod doktorke Milice Đokić, da vas provedem kroz ceo proces korekcije usana hyaluronom i da vam pokažem kako sve to izgleda. Zašto sam se uopšte odlučila da snimim ovaj video? Najviše iz razloga što poznajem mnogo devojaka i žena koje bi voleli da urade korekciju usana hyaluronom, ali se prosto plaše i prosto mogu da vide na internetu, na televiziji, razne slučajeve, loše korekcije, gde su žene preterale sa količinom, gde to nije dobro urađeno, gde su se kasnije stvorile grudvice na usnama i to ne izgleda nimalo lepo estetski, niti je dobro. Tako da hoću iskreno da vam ispričam svoje iskustvo par minuta pre nego što krenem, pošto uskoro krećem i vodim vas naravno sa sobom. Neko sam ko je 2 puta do sada radio hyaluron. U februaru 2020. prvi put i drugi put u julu 2020. I evo sada nakon koliko meseci hoću ponovo da ponovim postupak. Zašto baš hyaluron, a ne biopolimer? Hyaluron je pre svega prirodna supstanca koja se nalazi u našem organizmu i to je supstanca koja vezuje vodu. Tako da je to svakako jedna prirodna supstanca koja će kroz neko vreme se prosto apsorbovati, što ja kažem ispariti, da kažem laički, pošto nisam neko stručan za to. Dakle, apsorbovat će se, ispariti iz našeg organizma posle nekog vremena. Koliko to traje? 3 do 6 meseci do godinu dana. Prvi put mi je trajalo oko 3 meseca maksimum. Sledeći put evo već oko 6 meseci i sad treći put kad budem stavila filer očekujem da će mi trajati još duže, s obzirom da svaki sledeći put kada vi dodajete postepeno i radite zapravo korekciju, vama filer traje duže. Ono što moram da primetim i da kažem, većina mladih devojaka koje sebi recimo nemaju da priušte, da se odlučuju više za biopolimer, najviše iz finansijskih razloga, jer to je jeftinije i duže traje, znači prilike 5-6 godina koliko sam ja upućena. Međutim, zašto ne nikako biopolimer? I to moram da apelujem na sve mlade devojke koje mene gledaju i iz tog razloga pogotovo sam se odlučila da snimim ovaj video, baš da bih edukovala one koji nisu edukovani i da bih vam u jednom videu pokazala i rekla sve što treba da znate, da ne morate da se edukujete na 100 strana, a ja sam se edukovala na 100 strana i pričala sa svim živima, i oni koji imaju dobra iskustva i oni koji imaju loše, i sa biopolimerom i sa hyaluronom i tako dalje. Sad će neko da kaže, pa da, ali ja imam drugaricu koja je radila biopolimer i njoj je sve sasvim u redu, nema nikakve grudvice, evo već 2-3 godine ona to ima i to njoj stoji savršeno i ništa se nije pomerilo. Da, imam i ja drugaricu koja isto tako ima biopolimer, koja je na istoj klinici radila kao i ja prva 2 puta i ništa joj se nije pomerilo i sve je savršeno stoji, nema nikakve grudvice, nije imala nikakve asimptome, ali ja ne znam šta s mojim organizmom može da se dogodi. Vi ne znate šta sa vašim može da se dogodi. Ne znamo šta će sa tim usnama biti kroz još 3, 4, 5, 6 godina ili koliko već, jer i taj biopolimer takođe ima svoju težinu, a postoji zemljina teža, sve pada kao što opadaju grudi, opada prosto tonus kože, tako s vremena na vreme opada i taj filer. Imaćemo ovde usnama kao neka dva jastuka, što možete primetiti na pojedinim poznatim ličnostima ili prosto samo na Instagramu, ne na poznatim ličnostima. Tako da, kada se odlučujete za bilo kakvu intervenciju, pre svega gledajte da idete kod nekoga kod koga ste videli njegovo lično iskustvo, uživo. Ne sa slika pogotovo te klinike, jer naravno slika klinike će da objavljuje najbolje radove svoje i doktor će vam recimo na konsultacijama pokazati najbolje njegove radove i tako. Idite poučeni nečijim ličnim iskustvom ili ovako kada vam neko direktno iskreno priča i pokazuje, kao što ću vam ja danas pokazati. Tako da pre svega gledajte stručnost lekara i nečije lično iskustvo, to moram da vas posavjetujem. Kako možete znati da je neko stručan ili ne? Tako što ćete na tretmanu, to jest nakon tretmana dobiti
sertifikat. Ja sam radila oba puta filer koji se zove Juvederm i evo ovde imamo datume kada sam ja radila korekcije. Imamo ovde da piše da je to Juvederm i evo moje ime i prezime i da sam radila 1 mililiter prvi put i drugi put. Tražite sertifikat i tražite da vam oni daju napismeno šta se nalazi i koji proizvod se nalazi u vašim usnama. Što se tiče cene, cene su otprilike kreću oko 200 € manje više, zavisi koja klinika je u pitanju. Zašto sam se ja odlučila da radim hijaluron? Zato što sam pre nego što sam se i prvi put odlučila da radim, imala sam veliku asimetriju između gornje i donje usne. Evo vi sad vidite kako moje usne izgledaju nakon što se apsorbovao hijaluron po drugi put. Inače imam još malo materijala u usnama, ona nikad ne može potpuno 100% da iščezne iz vašeg organizma, ali postoji takođe jedna supstanca koja iskreno kažem, ne znam tačno kako se zove, ubacit ću vam, koja se ubrizga u vaše usne da bi se hijaluron brže apsorbovao ukoliko vam neko nije odradio kako treba tu intervenciju. Dakle, ja sam imala veliku asimetriju između gornje i donje usne. Ceo 1 mililiter sam stavila u donju i gornju usnu. Doktorka je to rasporedila više u gornju, a jednu mrvicu u donju. To će vam svaki lekar reći. Ja sam kad sam došla rekla ne, neću u donju ništa, zato što donja mi je već dovoljno velika i moja i nema potrebe. Ali zbog asimetrije, da ne bi sad gornja izgledala onako prevelika i da ne bismo bili kao patke, što ne želimo nikako taj efekt, nego da izgleda što prirodnije, ona mi je dodala mrvicu i u donju, ali ukupno znači 1 mililitar u obe usne. Takođe kada se odlučite, da kažem, za bilo kakvu intervenciju, da li to bila korekcija jagodica, nosa, šta god da želite da korigujete na telu, uradite to isključivo zbog sebe. Ne zbog drugih, ne zbog Instagrama, ne zbog trendova, nego isključivo zbog sebe. Ako vi to želite, ako se vi osjećate lepše, ako ste sigurni da ćete se osjećati lepše, kada vi sebe pogledate u ogledalo i kažete wow, pogodila sam pravu stvar, osjećam se samopouzdano, letim, a ne šta će drugi da kažu i tako dalje. Evo sad meni tata kaže, pošto sam ja krenula da uradim, pošto sam ja krenula i rekla tati da idem da korigujem usne ponovo, on meni kaže, šta će ti to, Anči? Posle će samo ljudi da te gledaju i da te komentarišu i ogovaraju, zato što se to kod tebe vidi, jer ti već imaš prilično popunjene usne. To će se videti kod tebe. Ajde kod nekog kod koga se ne vidi, ali to će se videti kod tebe i ljudi će samo da te ogovaraju. Pa šta mene briga, šta će drugi ljudi da misle? Da li će da me ogovaraju? Da li će to da se vidi ili neće da se vidi? Ja želim, kad se pogledam u ogledalo, da kažem wow, ovo sam uradila sa merom, mnogo mi se sviđa, pucam od samopouzdanja i baš me briga što će drugi da kažu jer se meni sviđa. I takođe, što se tiče preterivanja, moram isto da naglasim, recimo ja kad sam bila u prvoj klinici, meni je doktorka rekla, vidi, ovo moram ti kažem iz iskustva, ovo stvara prosto neku malu zavisnost, ukoliko to ne radimo zbog sebe i da bismo recimo rešili neku asimetriju ili zato što želimo sebe da ulepšamo, može se desiti da ćeš ti doći ponovo i reći hoću još da dodam, pa ćeš doći ponovo i reći hoću još da dodam, ali vidi, mi ne radimo više od 3 mililitra, mi ne stavljamo više od 3 mililitra i to se meni jako dopalo. Meni je ona praktično ulila poverenje s tim da ja neću izgledati katastrofu, da moj doktor koga sam odabrala ima ukusa. Da li boli? Pa, svi govore da ne boli, ali ja sam jedna velika kukavica. Mene sve boli. Sve. Znači, uštineš, mene to boli. Koža mi je osetljiva, tu se vidi, sva sam bela kao kreč. Ja to sve poredim u odnosu sa depilacijom. Depilacija me boli jezivo. Znači, 9 od 10 skala bola. Pa ovo je otprilike 6 od 10. To vam je neki moj opis. Dokle su bode, to je onako kao prosto kada vadite krv iz vene. I onda dok se to ubrizgava, taj proizvod malo peče. I jedino tako mogu to da vam uporedim. Dakle, nije neki bol neopisiv, jako ne mogu da izdržim. Filer koji se ubrizgava, on peče dok se ubrizgava i onda dok se vadi igla iz usana, mislim, to je kao da vadite, kad vam vade iglu iz vene. To ne boli ništa. Takođe dobijete anesteziju. Anestezija nije naravno potpuna, ali i to vam
pomogne u neku ruku i to je to. Ne želim dalje da dužim. Idem odmah da se obučem. Evo vidim da me već sestra zove. Idem sa njom, tako da ćete da vidite i njeno iskustvo i sve. Vodim vas i let's go! Evo me sa mojom ludom sestrom Draganom koju vodim da uradimo usne zajedno. Ja sam je nagovorila da uradi prvi put. Tako da sad ćemo da vidimo kako će njoj da ispadne. Jedva čekam, ti? Ja se plašim. Idemo da se ulepšamo. Čega se plašim? Ma nju boli, ona kad vadi krv nju boli. Čuti, to sam im ja sad rekla da sam ja kukavica i da mene sve boli. Kukavica i šta da radi? Nemoj to da govoriš, treba ljude da inspirišemo za one koji se plaše da urade, da prosto nemaju čega da se plaše, da to ništa nije strašno. Kao ljudi kao ja, sve za odvodu. Ajmo. Evo, uputile smo se ka klinici. Znaš ti brojeve? Ne. Tu smo stigle, izgledam jezivo. Lepe smo. Ovo je inače anestezija. Čekam. Znači ovo je sad protiv oticanja. To boli. Eto Gabo, ništa. A da li sam se meni čini ili sam ja ovo natekla? Ovo nikor. Ne, samo osjećaj. Čekam na red. Ili to? Ne? Može. 1000 je za modrice. Aha, to ja imam, a da možda neće ni biti. Ja sam sve napisala na jednu. Gaga je preživela i ja sam, zadovoljna sam. Evo, ja sam stavila pola mililitra, ona je stavila 1. Tako da, tamanica. Javim vam se za par dana da vidite konačan efekt. Ćao ljudi, evo mene da se javim. Danas je tačno 15. dan od kako sam uradila usne i namerno sam sačekala da prođe minimum 2 nedelje kako bih vam pokazala bukvalno totalni efekat usana, zato što 2 nedelje sigurno otprilike spada otok, onako malo po malo. Sad ću vam pokazati recimo kako su moje usne izgledale prvi dan, ubacit ću vam video. Evo kako su izgledale drugi dan. Dakle, bile su natečene jako, imala sam sve te hematome. Ono što je jako dobro, što se tiče protiv tih modrica, Lioton 1000. I to kupujete bukvalno u bilo kojoj apoteci. Bukvalno je kao jedan obični gel, providno skroz. I to mažete svaki dan, kad god se setite pred spavanje i tako dalje. Ono što je isto super stvar da se maže jeste pantenol mast, međutim ja pošto sam potrošila pantenol mast, imala sam pantenol običnu kremu ovu kod kuće, pa sam nju mazala, ali znači nije greška ili jednostavno nešto jako hidrantno, dobro, ako imate neko jako dobro labelo hidrantno. Mada preporučila bih iskreno više pantenol mast ili kremu, zato što je to meni preporučila doktorka kada sam ja otišla i tako sam radila, tako sam mazala, nije bilo nikakvih problema. Tako da bih i vama to savjetovala. Sećate se da sam vam na početku videa pričala koja je gledala sve od početka do kraja o ovom kao malom sertifikatu koji se dobije kada odete negde kod nekog proverenog da radite usne. Kada ne dobijete sertifikat, to nije provereno, ne znate šta vam je u stvari stavljeno od tih materijala u usne, što naravno niko ne želi, želimo da idemo na nešto provereno. Tako sam i ovaj put dobila ovaj kao pasoš lepote, to je sertifikat, gde unutra lepo piše koji je tačno materijal stavljen, kog datuma i kako da se piju određene tabletice koje smo dobile. To je ovaj neki Dexason nešto, valjda sam dobro pročitala. Uglavnom, to je stvar koja je protiv oticanja. 3 dana, po 3 leka. I zaista nisam puno otekla, kao što sam otekla recimo prethodna 2 puta kada sam išla da radim. Tako da, ipak, očigledno da ovo ima efekta, ali nemojte da pijete na svoju ruku, nego se konzultujte sa lekarom. I evo vidite kako sad meni usne izgledaju posle 2 nedelje. Ja sam jako zadovoljna, znači stavila sam pola mililitra, stavila bih ja realno ceo 1 mililitar, ali prosto doktorka nije mi dozvolila, rekla je dosta tebi pola i to je to, a ja sam odlučila da se prepustim, da verujem stručnjaku i da ne preterujem, jer sam svesna toga koliko može da se čovek navuče na ovakve stvari i da zaista želi još. I onda shvatite da nije okej da imamo predrasude prema nekima koji su preterali sa nekim estetskim korekcijama, jer jednostavno zaista je stvar na koju lako možete da se navučete, jer uvek nešto mislite mogu da budem još lepše, jednostavno to je u našoj ljudskoj prirodi, normalno je. Ali je zato važno da imamo oko sebe
iskrene ljude koji će nama iskreno da kažu ej, nemoj da preteruješ, stvarno ovo što si uradila dosta ti, tako da sačekaj da ti se prosto apsorbuje, da ti ispari, pa ćeš ponovo dodati lako, kao što su recimo oni meni rekli. Dodat ću ja tebi 0,5, doktorka mi je rekla, pa ti ako budeš želela još ti dođi. Ako stavite 0,5, to je pola 1 ml, platit ćete pola. Pa ako želite baš jedan ceo, doći ćete pa ćete doplatiti, a krenuli ste, na primjer, sa idejom da stavite 1 ili 1,5, znači vi ste spremili taj novac, tako da ništa ne gubite ukoliko stavite manje i poslušate stručnjaka. Možete samo da dobijete i da kažete, a pa bila je u pravu kao recimo ja sad. Ovo zaista prirodno izgleda i mislim da je okej. Tako da se iskreno nadam da sam odgovorila na sva pitanja koja bi mogla da zanimaju nekog ko prvi put radi ili nekog ko je radio pa nema baš dobro iskustvo, nije dobio ovaj sertifikat, možda sad tek čuje prvi put za ovako neku stvar, da sam dala korisne savete. Ukoliko ima još nešto što vas zanima, slobodno mi pišite u komentarima, nemojte se ustručavati, ja na sve odgovaram, sve vidim. Šta god želite, uvek sam tu da se konsultujemo, da podelim sa vama sva svoja iskustva i da vam pomognem. Koliko vam se ovaj tip videa dopao i bio vam je koristan, lajkujte ga i subscribeujte se na moj YouTube kanal kako bi mogao uvek video da vam izaće na početnu stranicu ili da vam dođe obaveštenje, da uvek budete u toku kada objavim nešto novo. A i meni to mnogo znači, iskreno. Tako da, ljubim vas puno i vidimo se vrlo brzo u nekom novom videu. Ćao! Da, setila sam se još jedne stvari. Uskoro idem na jedno divno putovanje, tako da će biti i vlogova sa tog putovanja i bit će jako interesantnih stvari, sigurno i edukativnih i interesantnih, tako da biste mogli da se subscribeujete na kanal i da budete u toku i sa tim.